Biljka sremuš u narodu je poznata i kao divlji beli ili šumski luk. Uglavnom raste u višim planinskim predelima. Ima ga i u pojedinim delovima Goča. Niče u martu, a za berbu je dobar do maja, pre nego što procveta. Ovaj vesnik proleća toliko je zdrav da ga traži i medvedi nakon što se probude iz zimskog sna. Zato ga nazivaju i medveđim lukom. Sremuš se u proleće lako pronalazi jer pre nego što lista drveće natopi šumski vazduh intenzivnim mirisom. Mi nismo morali da ga tražimo po mirisu jer nam je vodič bio Goran Čomagić koji dobro poznaje Goč i najbolja nalazišta Sremuša. Sa njim smo prošlog vikenda došli do Rašovke na kojoj smo zatekli polje Sremuša sveže opranog aprilskom kišom. A u polju i berače koji su na Vrnjačku planinu stigli iz podnožja Kopaonika. Vlajkovci. To je kod Brusa? Da, kod Brusa. I dolazite svake godine na Goč? Svake godine. Berete sremuš? Da. Zašto ga koristite? Za lek, za salatu. Draganin muž kaže da sremuša kakav je gočki nema u njihovom kraju, zato svake godine u aprilu dolazi na Rašovku. Sremuš stavlja u kuvana jela i u rakiju koju koristi za masažu. Kaže da i do ga bere pojede po 20 listova. Znači jedem svež, jedem sa ono po, kao stavljam ja za zimu, stavim ja tu presovac onaj za zimu isto dobar. Isto stavljam u hladnjak svež, ovako one čini u hladnjak i kad iz hladnjaka znači izvadim isto ovako od svež ostaje. Sremuš je brao i Aleksa. Ovaj mali veliki ljubitelj prirode i lova na jesen polazi u predškolsko. Zna da je sremuš zdrav, kako kaže, i za životinje i za ljude, ali to ne znači i da voli da ga jede. Kad sam bio malo dete, volio sam da jede. Ali... A sad? Sad ne volim nešto, mislim. Zašto ne sviđa ti se ukus? Pa liči da bili luk, ne znam. Aleksin komšija Goran sremuš koristi godinama. Iskustvo nalaže da u berbu ide pripremljen. Zato u cegeru uvek ima sve što je potrebno kao podloga za sremuš. Kažu da je najzdravije takozvana paša sremuša. 15 dana koji ima mogućnost da dođe da na licu mesta, kao mi ovo sad na pančetu, da zamezi, da pojede par strukova. Jer svakih pola sata posle branja on gubi 10% od vrednosti. Može da se koristi za salatu, za razne specialitete, za projarice, za pogaču, za dodatak jelima. I Goran pravi rakiju sa korenom sremuša. U balonu izloženom suncu drži je 21 dan. Za regulisanje šećera dobra je po jedna čašica dnevno. Iako je planina prirodno stanište sremuša, uspeo je da ga presadi u svoju baštu. Ja sam prošle godine u dvorište presadio, evo svih 15 korena se primilo, pa se sledeće godine širi, kao i ovo, gde god padne seme, on se širi. Samo se izvadi ova lukovica? Da, lukavica se kad precveta izvadi kao luk, seme i posadi se i primi se. Neće baš u neku nizinu, ali do nekih 400-500 metara nadmorske visine prima se. U koje doba godine treba da se presadi? Pa ono u jesen, tamo, kraj septembra. Ako ljubitelji prirode i zdravog života idu Narcisu u pohode, mogu i Sremušu. Zato Goran planira da uz podršku turističke organizacije i prijatelja od sledeće godine svakog aprila na Rašovke organizuje Sremušijadu. I da tu napravimo jedan skup, ovi prijatelji šumske uprave će da daju neku zakusku, obećali su, ovo je njihov teren ovde. Lovci isto, neki gulaš da to bude tradicionalno. Nema sumnje da će u Sremušijadi učestvovati i Aleksa, iako više voli koprivu. Zna koliko je zdrava i kako treba da se bere, a da se ne ožari. Pošto će da ističi koprive, one treba vam rukavići da bi ih potoprela voda, potopite ih i onda se čekate 1-2-3 sata. I onda se ne bočkuju i onda ih da pravite kolač ili ćuteće i tako nešto. Voliš da jedeš koprive u kolačima? Da, to je odličan specijalitet i tako nešto možda napraviš od kopriva. Kako Aleksine koprive, tako i sremuš može da se koristi na više načina, ali je najbolji svež kao ovaj na Rašovki jer tada ima obilje vitamina C i karotena. Zato je idealan za prolećno čišćenje organizma i kože.
Sremuš ima i antibakterijsko, antibiotičko i antiseptičko svojstvo, pa kao i bokvica, zaceljuje rane. Vino od Sremuša je lek protiv kašlja i tegoba sa disanjem, a rakija, kažu pod uslovom da se ne pretara, poboljšava pamćenje.